Druga priča. Ona ne bi mogla doći do istu po Milutinovom nalogu, no po vašem. I ona živi dan danas u stanu koji je Duškov na autobuskoj stanici. Tačno je to. Na autobuskoj stanici dao je Duškov stan. Tačno je to. Ja mislim da je potpuno, što su ono, kako bi rekao, ne raste više, nego potpuno normalna žena. Yes. Ali to što je mene, ja to njoj opraštam. Dobro, ja ne znam. Ali važno je da se ljudi kupe, da ljudi dolaze u crkvu, da se ne svađaju, da se stavljaju prave stvari na pravo mjesto. Pravo mjesto. Ja nemam. Ja da sam bio protiv Slavke, evo Radičević. Da sam bio, ja joj ne bi dao da se pomogne godinu dana, da ono što je primala da joj se daje mjesečno. Tako. I to je bilo moj govor. A te na tebe ona htjela da te razvuči nozem, pa se ja ta nozem. A zbog koga? Zbog vas? Zato što je vikala? Drala se kao magarica na vas. Sjećate se toga? A dobro, ako se drala na mene, što je noz na tebe? E, zato što sam ja vas branio, ali vi ste to zaboravili. Neka, Bojane. Da vi ste to zaboravili. Jes, dobro, ajde. No ajde, čućemo se i gledat ćemo. Ajde, ništa što se tiče ovoga, svi su pozvani da dođu na ovaj parastos gore, to je iduće nedjelje. Dobro, radite vi, ja mislim, čuvajte se da ne dođe do nekih obračuna. E, dobro, nećemo. Jedini obračun vam je moj i Duškov, to vam je 100%, a sve ostalo, ali neću. Ako bude crkveni odbor, ja ću se normalno ponašati. Nema nikakvih problema. Samo mi javi, možda dobiješ, mene neće da se javi. Kalđerović, ne zbog toga da neće, nego uvijek pjeva druže Tito Mitice, ko nema, ja ne mogu da to zovem. Dobro. I ima što mi poslao jedno pismo, neko, gdje se stane, stranica, razumiješ? Aha. Ja sam to vratio nazad, ne mogu ja to da čitam i napisao mu dolje, ti odgovori sam sebe. Dobro, pročitao bi vam neko to. A? Neko bi vam pročitao to pismo. Opet je on neko ko je tu... Glupost. Pa slušaj, da se ja sa građaninom Cetinja pogađamo nečemu... Nije on građanin, on, vi kažete da on vam je potpredsjednik, vi kažete. Jeste. Pa, nije to... Građanin Cetinja. Je građanin, ali potpredsjednik odbora, ako vi već kažete da je tako. A ti ne vjeruješ da je potpredsjednik? Pa ne, vi ste mi to rekli, ja prvi put sam pročitao Lučindan tamo da piše da je potpredsjednik Banja. Bojane, ti se sve pomalo sam sebe, neću ja sam ipak vasitan, to je da kažem lažeš. Džabe je vama, Vladiko, vi imate, dokle vi imate mene, ne bojte se vi ničega. Jer vas ja poštujem, volim i vaš saradnik bio 25 godina i nikad ja neću protiv vas. A vi koliko god hoćete protiv mene, još 25 ako treba, eto tako. A pozdravite te koji hoće krvomutnju da naprave. Dobit će zasluženo između nas dvojice i završeno prije. Dobro, eto. Dobro. Ja ne znam, ali nemoj da se ti si pokrenuo i stvari protiv ovoga Zlatka Bulića, pa se ljubite i grlite, šta je to? A ne ljubim se ja i grlim, to je tvoj kum. A šta sam, hoćeš da pokrenem? Hoćeš stvarno da pokrenem da budeš saučesnik u tome, jel si ti bio saučesnik, tvoje potpise i tvoje pečat? Hoćeš to da pokrenem? A hoćeš? Ela, ajde, evo. Ela, dobro. Ja sam imao potpisa i na tvoj žiro račun. Kako ti kažeš? A ja neću to zbog crkve. Ela, slobodno. Ali ste saučesnik. Slobodno. Može čovjek da ima nešto drugo, da vidi. Onaj savjet pravoslavnih naroda i one ruske pare koje su stigle 100.000, to već ne znam. U tome nisam bio upoznan. I džep taj žiro račun i to ne znam. To je već za neke druge instance. I ova saradnja sa Rusima, o kojoj nije obaviješte, nisi meo ni ja, nego saznajemo iz drugih... i da nam ruski popovi služe tuda iz nekakve katakomske crkve po Cetinju, to je već druga rabota. To ćemo pričati. To ćemo na skinut pričati. Tako neke da ono što ljudi ne vide. Ali, hoću ovo ja da kažem, slušaj, što se tiče tih, ti si zato pokrenuo to i počeo da pričaš po Cetinju. O Zlatku Buliću. Ja sam ti ja rekao, Bojene, nije to trebalo tako, to šteti crkvi, što nije se došao kod mene da razgovaram. Ja jesam kod vas, pa vi nije se htjeli da reagujete mjesec dana. Nije tačno, nego se to prvo objavio drugim. Ne, i prvi ne. Nas dvojica smo zajedno izvode iz banke dobili, na tvoj zahtjev.
Ne, ne, nije tačno, to je sve kasnije bilo, još je bio obavijestio bivšeg pešednika Crkvenoštine. Nemoj, sve pamtim. Ali sve on nije da... mogao bez svoga potpisa, on ima dokumenat gdje ti tražiš... Je, to je, ama, mi govorimo jedno, ti govoriš drugo. Ne govorim ja čiji potpisi, nije. Ne govorim ja ništa da nije tačno, jes. Sve to ima tamo. Ali govorim da se to ništa, trebalo... Ništa, evo, da se... ajde, čućemo se i gledate. E, ovo ćemo da napravimo ti sastanak tu, pa ćemo pozvati jedne i druge, ja ću... Znači, slobodno, slobodno neka Duško dođe, ja neću praviti nikakav problem ako je službe napraviti. Ne, slobodno, ne treba Dušanu ni tebe slobode, vi ste građani Crne Gore, vi koji... Jasno, jasno, ne nego ja u crkvenim, kad bude zvanični sastanak, nema. Ako se privatno sretnemo, pa i tu u mitropoliju, Boga mi neka se čuva dobro. Eto. Dobro, dobro, neka ne, ja mu neću tomu ti poručiti. E, dobro. Znam ja da ćeš ja ti reći. Hoću ja reći. Ali ako bude neki zvanični sastanak, ja sam čovjek tolerantan, ja zvanični sastanak crkveni ću ispoštovati sve dok on prešeni crkvenog odbora. Bojane, samo jel da te napomene, znaš ti ja da ne bih pričao malu Baletiću. E, znaš li to? E, znaš. A znaš li ti što si pričao? Znam ja sve što sam pričao. Sve znaš. Ja to znam. Pa misliš da sam pomogao, je li? Pa ne nego, je li, je li sam ja neku laž pričao? Jesi, ne znam ja je li laž. Ovo nije laž, to sam ja radio, to nije laž. Ako je to što mislimo isto. E, pa ja mislim da isto. Ne, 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 to ja imam dokumentaciju. I ti se naljutio na Bala što neće da ti se javljaviš. A zbog čega se ne javlja? Zato što ste ga bili izopštili sve. Nije tačno, Bojan, nego se... Druga bi priča bila, znaš gdje bi Duško Glendža bio da je živ Bale? E... No, neka mu je laka crna zemlja. Znaš gdje bi Duško bio? Nije tačno. Ne bi, što... ne bi si lazio sa očinića. Nije tačno, nego što si mu oprostio sve dugove njegove. I ti Bogom. I ti Bogom i 15.000 koje si mu dao za auto, pa 3.000 koje si mu dao u Mašu, pa sve si mu... Jesi mu oprostio ti? 3.500. Eto tako. Je li ja imam sve... Jeste. I ja sve nije. Imam napismeno. Napismeno nemaš, nego ja imam napismeno. Moram da idem. Može slobodno. Pa, pa jesu li rekao Đuru Vučiniću da ti je duža, ne znam da si mu dao dom tebi ili ti njemu, ne znam neke. Svega i svašta ima tu. Ali ja neću. Ja sam rekao, ja sam prešao preko toga da radim ovo što je sad momentalno. Ja bi da radim. Crkva će se zapisati. Crkva je zapisala sve. Ništa, čujemo se. Dobro, dobro. Dogovorimo se, sve šednemo bez problema. Ajte. Vodite računa šta radite, to ja kažem. U redu. I vodi računa što sam ti rekao, da li ti je to dobro ili nije. Dobro, dobro, nema problema. I treća stvar, vodi računa da li je za javnost ili nije. Mene, ako treba i za javnost, za sve ću raditi, samo ako se pita crkva. Tako je. To, tu milosti kod mene nema. Jasno. Eto da znaš. Pozdravljam vas, ajte prijatno. Zao. Živjeli, prijatno.